I evo nas u studiju televizije Pink, počinje još jedno izdanje emisije Zadruga Narod pita. Sa nama je Isidora Tubin, evo je Ivana Cicović. Dobroveče, drage dame, da li vam je i koliko vam je, pošto znam da jeste, nedostajala Zadruga i nedostajala ove naše emisije? Pa, mi smo, ja sam lično mislila da smo mi ovi završili sa našim angažmanom za prvu sezonu Zadruge, ali nismo, na sreću svih nas. Družimo se još sada i onda se pratimo cijelo leto, i vi nas, i vas, i sve za drugare, tako da jedva čekamo, kao i ti, Darko. Tako je, ja sam tu inače, ali sada sam u dvojakoj ulozi. Tako, u dvojakoj ulozi, ono što je jako bitno, sigurno sam, Darko, da bi ti to rekao, je da jedva čekamo i pitanje gledalaca. Tako je, jedva čekamo vaša pitanja, tako da zovite. Možemo i tebe malo da snimimo sada. Ajde snimite. Ajde snimimo malo Darka. Dobroveče. Pa evo, ja sam se ovde sasvim slučajno našao, šalim se. Jedva čekamo, večeras imamo još jedno sjajno druženje, jednu sjajnu emisiju. Neki od nas, odnosno mnogi od vas su nam pisali da smo vam i mi novinari nedostajali. Hvala vam na tom i u moje ime i u ime moje koleginica. I eto, potrudit ćemo se da i večeras budemo zanimljivi i iskreni. Evo ovako ćemo da se okrenemo. Može. Dođi, isti. Dođi. Evo me. Evo kako su lijepi. Evo ti, Darko, preuzmi palicu. Evo, preuzimam palicu. Tako da i večeras ćemo vam prirediti jednu stravu emisiju. Daćemo sve od sebe, ali nas troje nismo jedini gosti ove emisije. Sada ćete da vidite i ostatak. Pre toga i pre svega, naša prelepa voditeljka Katarina Nikolić. Kaća, da li si uzbuđena pred večerašnju emisiju? Pa mislim da nisam gledala, ali sam uzbuđena. I šta gledalci mogu da očekuju? Mogu svašta, neka budu obavezno. Nas, za koliko? Za 9 minuta počinjemo. Počinjemo za 9 minuta i da vidite ko je tu sa nama. Tu je jedan od najvećih šrekera iz Zadruge, Marko Miljković. Pozdrav svima, šta radite, ej? Otkud vi? Marko, otkud ti i šta ćeš ti večeras raditi? Ej, ja nemam pojma, stvarno. Ja ne znam, zašto su me zvali ovde uopšte? Zato što si interesantan i zato što su te gledalci tražili. Ja interesantan, crni, Darko, da li si ti normalan? Pa, mnogim devojkama si interesantan zbog svog fizičkog izgleda, zbog šarma, a muškarcima si iritantan i zbog toga si im i zabavan. Nisu mi to rekli muškarci. Jel da? Za ovih 20 dana na polju života. Ali rekao ti je sloba dok si bio u Zadruzi. A to za slobu normalno, pa to mene ne interesuje puno. Da li se plašiš pitanja gledalaca večerašnjih? Ne plašim se uopšte, stvarno mene tu Zadruga ne interesuje nešto puno, nemam ja tu šta puno komentarišem i da se uvaljujem, ja ću tu da kažem kako jeste i to je to. Nemam ja tu puno. Dobro. Znaš, ne plašim se, što bi se plašio, to vam posao. Pa ne znam, neki su... Pa što nisu gledalci babaroge? Tako je, nisu babaroge, nego su sjajni ljudi koji nas gledaju sve vreme, a tu je i... Ćao, ljudi. Gucci gospođa, Zorica Marković. Zorice, kako si, šta radiš, da li si uzbuđena pred večerašnjom emisijom? Slikaš ili me, ja se napušila. Snimam, ovo je live, Zorice. Što mi nisi rekao da smo u love? U love. Zorice, da li se plašiš večerašnjeg suda gledalaca? Šta se bre, plašim, ja si lud, nego ja se pućemo i mislimo da me slikaš. Što da ne, pa napući se opet da vide kako se... E, narode, ova bratina, mislim, stvarno me zezno, 1-0 za njega, majke mi. Zorice, kakav je ovaj aksesuar koji imaš na sebi večeras? Nemam pojma, to, šta ti je to? Pa aksesuar. No, ja znam šta je aksesuar. Pa to su ono naočare, ogrlice, minđuši i tako dalje. Zajebam. Da, aksesuara sam, oara sam, oar. I tako, kako se kaže genetika, i jao. A pa šta ćeš da mi kažeš da mi ne valja naočare, a? Ne, ja hoću da ti kažem da su ti naočare vrh. Opasno. Reci mi šta gledalci mogu da očekuju večeras od nas, samo da vidim neke komentare koji nam stižu. Vidi, Zorice, koliko je... Kuku, što nas vole. Kijevci te vole, Zoko. Jao, Kijevci, ljubim vas, pa ja sam Kijevka. Evo, Zorice, volimo te. Volim ja vas. Evo, kaže Nedićka, Gucci. Zorice, imaš Gucci naočare. To ti kaže, bravo, Nedićka kraljice. A ne falim se ja kažem, to kupila kod Kineza, ajde, ne vez. Znači, nije sramota normalno kupovati... Ovo ne znam, ovdje ima neko oko, ne znam šta je ovo. Šta je to? Kako je to oko, Zorice? Oko Sokolovo. Oko Sokolovo. I šta ti to oko kaže? Večeras mi oko kaže da će da bude neko prebijen. Neće, ovo hoće da nas rešetaju, sakloni Bože, branite nas, Kijevci. Ovi su tamo kao oprosti. Pozdrav iz Nikšića za Zoku. Evo i Švajcarske. Pozdrave za Darka i Zoricu iz Banja Luke. Jao, Banja Luko, i ta tvoja sela, u tebi me cura zanijela.
Eto, to bi bilo to. Nemo još, čekaj, još idemo. Moramo da ih pozdravimo. Ajde. E, idemo, ona da nas ozvuče, da nas ozrače, da nas upakuju. Mahaćemo vas, volimo vas sve. Ćao. Evo, poslednje emisije, poslednje pripreme za večerašnju emisiju su u toku. Mare, mahni nam jedno. Evo i Kaća, spremna. Ivana Cicović, Isidora Tubin, naši dragi drugari iz publike. Spremamo se i gledajte nas za koji minut uživo na Pinku. Čekamo vas.